jako završetak, u stvari početak jednog procesa u razvijanju Golije, zato što tek sada treba da vidimo šta će dalje da urade nadležni organi i da krenemo prvo sa usvajanjem ove planske dokumentacije koja je izrađena. Ali kada pogledamo ko je sve učestvovao u ovom procesu, a to jesu pet lokalnih samouprava koje se nalaze na parku prirode, na teritoriji parka prirode Golija, tri najvažnija ministarstva, lokalno stanovništvo, mi stvarno možemo da budemo zadovoljni da smo ih sve okupili u istom procesu sa istim ciljem, a u sve to smo primenjivali principe dobrog upravljanja koje su osigurali da taj proces bude sproveden na pravi način. I ono što mi mislimo jeste da sa ovom pripremljenom dokumentacijom koju imamo jeste u stvari sada na vladi da pogleda to, pregleda, vidi da li im odgovara, usvoji u nekom obliku i onda dalje uspeh ovog projekta u stvari zavisi od njih.